Poslanici Skupštine Srbije na novoj sednici razmatraju izveštaje o radu Agencije za borbu protiv korupcije, zatim radu Fiskalnog saveta, Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki i Komisije za hartije od vrednosti. Pored toga, na dnevnom redu su i finansijski plan Agencije za energetiku Srbije za narednu godinu, izmene finansijskog plana Komisije za hartije od vrednosti za ovu godinu, kao i finansijski plan regulatornog tela za elektronske medije za 2021. Pred poslanicima je i davanje saglasnosti na odluku o izmenama statuta Komisije za hartije od vrednosti.